porast broja obolelih je bio i u trećoj, da bi sada u četvrtoj kalendarskoj nedelji, znači u prošloj nedelji, imali skoro 2,5 puta veći porast broja obolelih u odnosu na prethodnu nedelju i sa ova dva virusološki potvrđena brisa na Torlaku, mi možemo reći da smo u epidemiji, odnosno u epidemijskom periodu. 555 To je neka cifra koja cirkuliše u ovoj četvrtu. To je za četvrtu nedelju zbir podataka broje obolelih sa okruga, a moramo komentarisati uvek da se svi ne jave lekaru, da se obično iz jedne porodice javi jedno lice, ostali se ne javljaju, opet da se ne registruju svi oboleli. I to je, da kažem, subregistracija. Pretpostavlja se da je broj daleko veći, ali mi imamo te neke kriterijume na osnovu kojih pratimo iz godine u godinu kretanje sezonskog gripa, te možemo reći da sada ulazimo u epidemijski period. Kod dve osobe jeste izolovan virus gripa, ali različitog podtipa. Da li je to nešto karakteristično za ovu sezonu? I mada su oba podtipa sadržana u ovogodišnjoj vakcini protiv gripa. Pa upravo svaka sezona, odnosno podtipi, tipovi virusa su različiti. U ovoj sezoni, od početka, da kažem, podaci za Srbiju kažu da je u prošloj nedelji čak 60 uzorka poslato na Torlak, od tog broja 50% je pozitivno i to je predominantni tip virusa AH1. U prethodnoj, drugoj kalendarskoj nedelji takođe svi uzorci koji su iz cele Srbije poslati na Torlak, ukupno 25 bilo poslato, 9 je bilo pozitivno na AH1. Praktično ima, znači, i poneki izolat AH3, ali je predominantan za sada pod tip onaj pandemijski AH1. U prošloj sezoni mi smo registrovali sa našeg područja 50% tip B i tip AH1. Koji će sada u ovoj sezoni kod nas biti predominantan, možemo jedino na osnovu laboratorijskog praćenja moći da kažemo, ali činjenica da je za sada predominantan tip, pod tip AH1.